Dakle, šta je nama večeras sve ovde upitno, šta je to postavljeno kao tema? Dakle, da li je rodni i polni identitet tema za osmi razred? Da li je to uopšte tema da bude u biologiji? Da li je to tema uopšte? Da li mi o tome uopšte treba da razgovaramo? Dakle, ja mogu da vam potvrdim da osim vrlo stručnih lica u Komisiji za pisanje plana i programa, odnosno ishoda biologije, nije bilo ljudi koji se izjašnjavaju kao homoseksualci. Dakle, to su bili porodični ljudi, kao što sam i ja. I, naravno, kao stručnjaci iz biologije, kao neko ko prati standarde obrazovanja i strategije obrazovanja i u Srbiji, i u Evropi, i u svetu, ovo se moralo naći kao jedan opis stanja biološke i društvene, posle o tome možemo da pričamo, varijabilnosti ljudi svuda u svetu, uključujući i u Srbiji. Dakle, vi ste rekli da sve što se vama ne dopada jeste patologija. Nisam ja to rekao. Ako kažete patologija, vi prvi biologizirate celu ovu priču. Znači, vi prvi patologizirate celu ovu, odnosno biologizirate celu ovu priču. Čim ste izjavili da je to patologija? Vi iznosite vrednosne sudove. Niste ni lekar. Sigurno da iznosim vrednosne sudove. Naravno. I to vrlo agresivno. Vrlo odbranjeno. Označavajući ljude koji su u sklopu biološke varijabilnosti nešto što je normalizovano, to ste u pravu, jer biologija to vidi kao normalan spektar, kao normalan spektar seksualnosti. Vi to nazivate patologijom. I to je svojevrsni govor mržnje. Evo ja ću reći, verovatno ste to Suzana i hteli da pitate, kako izgledaju ovi članovi ove ad hoc komisije koja je napravljena. U pravu ste, nema uopšte biologa. Nama se spočitava, i to je predsednik Nacionalnog prosvetnog saveta dodao u zaključku sa kojim se biolozi nisu složili, da se ovde radi o nekoj ideologiji, ideološkoj priči, pri čemu vrhunski je cinizam da mi u ad hoc radnoj grupi imamo listom sve vrlo ideološki orijentisane ljude ka desnici i klerikalnom svetonazoru. Ja hoću da razgovaramo da... To je neverovatan cinizam. Ja želim da razgovaram i o tome kako smo došli da se o rodu i o polu izjašnjamo na takav način, da pričamo o ideologijama. Ali sada me samo zanima. Dakle, kad vi govorite o zajednici, dakle, naučnoj i biološkoj, i oni koji su učestvovali u pisanju i ovih udžbenika, da li mi pričamo o jednoj jedinstvenoj naučnoj zajednici koja može da brani sve ove stavove ili pak ne? Ovako, ja ću vam reći, ima naravno biologa, evo tu je i kolega koji će nešto drugačije reći, ali većinski je ovo stav. I to se dobro videlo kada je bio sastanak biologa sa predsednikom Nacionalnog prosvetnog saveta, gde su bili prisutni biolozi sa svih fakulteta univerziteta u celoj Srbiji, od Novog Sada do Prištinskog univerziteta, i svi su bili jednoglasni u oceni da ovo jesu teme, da ovo jesu naučno zasnovane činjenice i da prosto su bili protiv toga da se na ovaj način interveniše u nastavnom planu i programu. Zašto vas to pitam? Zbog toga što je jako važno što kaže naučna zajednica, ako već tražimo neka merila da objasnimo onima koji te udžbenike kupuju, koje zanima iz čega se uče njihova deca, jer ako tu imamo različite poruke koje se šalju, onda postoji prostor i za tumačenja koje dovedu do menjanja udžbenika. Ovde nije bitno šta većinski kaže naučna zajednica, nego da se upodobimo sa nekim tradicionalnim vrednostima koje su nametnute od strane Dveri i Srpske pravoslavne crkve. Dakle, stvarno je tu sad, dolazimo u taj vrlo očigledan problem. Ja sam i gledala na koji način su ovi članovi ad hoc emisije, izvinjavam se, komisije, na koji način su uticali na promjene. Ovo čak nije ni cenzura. Ovde imate jasna uputstva, oni su pisali rečenice koje moraju biti zamenjene. Dakle, njihovim tekstom
treba da se zamene rečenice udžbenicima, pri čemu su oni sociolozi. Dakle, uglavnom, to nisu biolozi. Dakle, kolega Tarasjev nikada nije se udubio u to kako izgledaju strategije obrazovanja, ishodi obrazovanja i sve drugo. I onda mi je razumljivo zašto ovo mu nije jasno. Dakle, u strategijama obrazovanja koje treba da nas vode u neki moderni svet, kako izgledaju obrazovanja u razvijenoj zapadnoj Evropi, što se verovatno Dverima ne sviđa. Nama se sviđa kako insistira se na nečemu što zovemo međupredmetne kompetencije. Dakle, mogućnosti da se ono što saznate iz prirodnih nauka, da sagledate u kontekstu sobstvenog života u kome živite, u svojoj životnoj sredini, da će se susresti sa fenomenima koji su jeli kontekst u kome vi živite. To je ovde bilo jako važno. Takođe, priča o tome da se ne mogu koristiti biološki podaci za neke pogrešne ideologije, a tu sam sada na ovom terenu, vrlo smo svesni toga da i Dveri i drugi koriste genetičke, na primjer, podatke. O čemu pričate? Potpuno van konteksta, pričajući o genima Srba, genima ovim ili onim. Evo, da ne bismo dovodili u zabunu šta se nalazi u udžbenicima, evo ja ću pročitati te lekcije. Imamo jednu, dakle, koja kaže: postoje osobe čiji biološki pol i rodna pripadnost nisu podudarni. Naprimer, osoba ženskog pola osjeća se kao muškarac. Zbog toga je važno da razumemo te činjenice i da budemo tolerantni prema različitostima, da uvažavamo specifičnost drugih ljudi i njihov izbor sobstvene polnosti, to jest seksualnosti. Dakle, to je jedan segment koji se uspostavlja. Sledeći segment. Tokom odrastanja, posebno adolescenciji, ispoljava se seksualnost i osjećaj rodne pripadnosti. Rodna pripadnost ili rodni identitet je subjektivni osjećaj pripadanja ili nepripadanja određenom polu. Nauka se sve više bavi ispitivanjem i rešavanjem problema ljudi čiji se polni i rodni identitet ne podudaraju. Hirurškim korekcijama pola, hormonalnom terapijom ili psihoterapijom, ovim ljudima se značajno može pomoći u uspostavljanju polnog i rodnog identiteta. Takođe, zamerku su našli u udžbeniku još jednog izdavača koji govori o transrodnim osobama. Dakle, one, dakle transrodne osobe, često imaju potrebu da se oblače i izgledaju kao osobe suprotnog pola, a ponekad se podvrgavaju određenim vidovima terapije, hormonska ili hirurška, kako bi promenile pol. Vi ste sada pročitali kako izgledaju ti opisi, zaista. To je jedan, ima ih stotinu. Kako izgledaju udžbenici, gde se konstatuje postojanje ljudi koji u svom biološkom i psihološkom razvoju mogu da se ne pronađu identifikovani sa onima što u njihovom sredinskom okruženju jesu koncepcije koje oni realno žive. I dakle, to je prikazano kao fakat, dakle kao činjenice. Mi smo videli u ovom, odnosno ja sam, bar pošto to nije bilo javno dostupno, ali sam to dobila nekim putevima, dakle, sve primedbe i dakle, direktive kako da se menjaju udžbenici. Dakle, sociolozi pišu biološke delove udžbenika. Direktive su strane ambasade pisale kako se pišu. Pobogu. Ono što se takođe navodi, da se ovako nešto se iz tog ideološko-desno-klerikalnog ideološkog ugla smatra propagandom. Tako je. To piše. I glavom nametanja. Totalitarno. Piše da je to propaganda. Piše da je to naravno nedopustivo iz, jeli već možete da pretpostavite kojih razloga, da tolerancija, tu čak i prepoznajem ko je mogao da piše taj deo, da je tolerancija isto nešto loše što bi moglo u društvu da postoji. Dakle, zaista je skaredno na koji način je ovo urađeno, a u stvari se govori o tome, predstavlja se deci činjenično stanje. Ovde se ne donose nikakvi vrednosni sudovi. Samo se traži tolerancija. To je jedino, je li to vrednosni sud? Muško i žensko se stavljaju na tolerancija. Ne. Ne možemo tolerancija. Dakle, dalje. Niko nije tvrdio, evo ja ne tvrdim, da je rod, i niti to u udžbenicima stoji, biološka kategorija. Nego se tvrdi i u udžbenicima se to i kaže, da razviće polnosti
kod različitih osoba. Mi možemo sada da uđemo i tu mogu vrlo relevantno da pričamo o tome i o genima, i o hromozomima, i hormonima, i spoljašnjim uticajima. I spoljašnjim uticajima. Znači, tu se govori o tome da razviće polnosti na svakom nivou, uključujući i psihološki nivo, i tu možemo takođe da uključimo biologiju. Jeste vrlo razno, jeste u velikoj meri raznovrsno. Ja niko ovde ne tvrdi da ogromna većina ljudi ne prihvata poklapanje roda i pola. Niko to ovde ne tvrdi. Ali ono što niko ovde ne želi da biologizira pojam roda. Samo se želi biološka raznovrsnost staviti u sredinski kontekst. Za ljude sredinski kontekst je društvo. Hvala. Želim da se čujem pa vas. Da. Ovo što se tiče brojnosti biologa koji su bili uključeni, ja moram reći, profesor Živić, koji jeste predsednik Srpskog biološkog društva, on je vrlo bio upućen tokom pravljenja ovih programa, a to je trajalo 2 godine. Tu su bili uključeni, osim ove male komisije, bili su uključeni drugi univerziteti. Mi smo imali sastanke i sa novosadskim biolozima, i kragujevačkim, i niškim. Svako ko je bio zainteresovan je dolazio. Što se tiče ovog poziva i rasprave sa Nacionalnim prosvetnim savjetom, bili su prisutni svi biolozi, ne mislim svih hiljade i hiljade biologa, nego zapravo bio poziv upućen, ja mogu reći sa mog fakulteta, svakoj katedri da delegira koga katedra misli da treba da bude prisutan na tom sastanku. Sa moje katedre išlo 2, ja nisam htela da ne bi ispalo da je politizacija cele priče. Dakle, drugi su kolege bile, ja koliko znam, na tom sastanku je bilo na desetine biologa iz cele Srbije. I svi su jednoglasno stali iza ovoga. Rasprave je bilo, argumenta i te kako ima. I to je jedna važna ovde poruka. Većinski, i to tvrdim, biološka struka stoji iza ovoga i to se već više godina se o tome... Većinski, to su dve različite stvari. Pa ja sad ne znam, nisam pitala svakog mogućeg biologa u Srbiji šta o tome misli, ali ono što ja vidim i ono što se zvanično prezentuje jeste upravo podrška. Problem je u tome šta se zvanično prezentuje, jer se prezentuje administrativno-birokratskim putem. Ovo nije bilo administrativno-birokratski kad smo mi morali da... E, samo još jednu stvar. Dakle, mi smo došli do situacije da nama imamo cenzuru. Znači, definitivno, ovo je cenzura. Nama neki kleronacionalisti pišu udžbenike biologije. To sam videla svojim očima. Ovo je biološka tema, ovo je ideološka. Dalje, ovde je potpuno porušena sekularnost države. Sekularnost znači da crkva ne može da se bavi politikama, uključujući i obrazovnu politiku. Nemojte biti, nemojte pušati na jesti mesaž. Ne postoji državna crkva, meni je jako žao zbog vas, ali tako stoji. Znači, sekularnost je nešto što je ovde apsolutno narušeno. Ova se tema širi kroz akademsku zajednicu. Evo, ja sam dobila od Instituta za filozofiju i društvenu teoriju isto rasprave na ovu temu. Dakle, to je opet institut. I naravno da možete da zamislite da se oni opiru upliju crkve i političkih stranaka u obrazovnu politiku.